Pripadnici saobraćajne policije 14. februara u popodnevnim i večernjim satima sprovešće akciju pojačane kontrole saobraćaja, posebno vozača koji voze pod dejstvom alkohola. Pre svega kontrolu vozača koji upravljaju pod dejstvom alkohola. Prema učesnicima u saobraćaju koji se ne pridržavaju saobraćajnih propisa, preduzimaće se sve raspoložive zakonske mere. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju, pogotovo na vozače motornih vozila, da radi lične bezbednosti i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju, poštuju saobraćajne propise i ne upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola. Cvetković najavljuje i novu međunarodnu akciju u kojoj je uključena i policijska uprava Pirot. Iskoristio bih ovu priliku da najavim i međunarodnu akciju pojačane kontrole učesnika u saobraćaju, koja se sprovodi u periodu od 19. do 25. februara 2024. godine i koja će biti usmerena na otkrivanje prekršaja i krivičnih dela koje čine vozači autobusa i teretnih vozila. Apeluje na vozače da ne sedeju za volan ukoliko su konzumirali alkohol i podsjetio sve učesnike u saobraćaju na neophodnost poštovanja saobraćajnih pravila s ciljem što povoljnijeg stanja bezbednosti svih učesnika u saobraćaju. Vozači pod dejstvom alkohola prave čitav niz grešaka koje u najgore mogućem slučaju mogu nekoga da koštaju života. Iz policijske uprave podsjećaju da ukoliko se utvrdi prisustvo alkohola u krvi kod vozača većoj od dozvoljene, prema zakonu o saobraćaju slede kazne i do 200.000 dinara, ali i zatvorska kazna do 60 dana.